Proveli smo dan sa Markom Mariokovićem i Baka Dragicom. Dobar dan, ja Biliću Bakine. Sve o najpoznatijoj Baki na mrežama i njenom unuku. Znači, ovo se snima, ženo. Nema, nemoj to sad pričaš. Ko koga najviše nervira, a ko najviše voli hranu. Ti mene odloži, ja odmah volim tabletu da popim. Slabo mrdam na slabo kiše. Emisija Život bez filtera u nedelju u 12:15 na Blitz televiziji.